svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle Exit-u, nikad neću naučiti bre. Dobrodošli ljudi moji, malo sam čistio komp, ovaj moj, znate, ono malo flexi chile, duva vetar, znate kako to ide, igramo ljudi moji zira na Jungle. Raznajavanje, već smo ušli u Diamond, tako da odmah vas ubacujemo u game. Imali smo brda nekih novih membera, ja to nisam ubacio, ubacit ćemo u sljedećoj epizodi. S obzirom su moja braća pre neki stream gitovali 30 membera, a mi igramo Zira na Jungle ni 5 ni 6. I oj, bit će baš teško, ali znate kako to ide, kao i svaka epizoda Jungle 8 uzije, tačno Zitu, Ea. Možete vidite prošli game, a i naravno možete vidite i Rune i Mastery za ovaj game. Igramo Dark Harvest Zira na Jungle, bit će zezanje, a dajmo mi odmah epizodu. Ne znam kako sam smeo to da zaboravim, ali smešite taj like ako nisi dalje. Idemo na jednog soma, samo jedan somić. Svaka epizoda Jungle Eduzija mora da se ispoštuje. Tako da, dobrodošli braćo moja, bacite like ako nisi dalje. Ja startam Raptore u nadi, mada treba sam startam možda red buff sa Lishom, a ne Raptore, ali dobro što neče, ja mislim da ja čistim ove Raptore zapravo solidno. Zilan u teoriji ne bi trebalo da bude to... Uff, malo sam izdobio blokićile života. Ne bi trebalo da bude toliko loš Jungler. Trebalo sam možda da kupim pot, nego kao sad se kurčim, pošto sam kao, znate, prvi na IBL-u pa ne uzimam, kao, znate, potove. Ne bi trebalo da bude toliko loš Jungler, by the way. S obzirom da ja u teoriji trebalo bi da mogu čistim džunglu bez problema. Prvi na IBL-u, hapsimo ga jako, osigurali smo ljudi ulazak u playoff, tako da sad može da ide svaki dan epizoda Jungle Eduzija. Imamo super week od srede do petka, tako da B5 on top, a mi sa Ziranom da ga hapsimo jako. Na, ovo je najbitnije inače, da znate da uradite taj prvi clear kako treba. Ovo sam trebao da double sanam, ali nema veze. Taj prvi clear vam je najbitniji u suštini, tako da videli ste šta je debeli uradio, da znate i vi da možete očistiti džunglicu pa da posle gankamo malo. Ja bi gankao top što je najjače, ali... Novo veliki wave. Ali da? Dođe on ovdje na mene. Ovo je sad baš loš. Joj, umro jedan i jedan. Ovo je baš rošo za mene. Jedino sranje, kažem opet ovdje, jeste što ja čistim džunglu presporo. Gonna be hard. On možda mi uzme i grompa ovdje, uff. Hapse me malo, iskreno. Not gonna lie. Okej, prvi gang za nas. Imam još jedan slow posle ovoga. Zilan Gaming, bato! Koji gank jebote! Uspavao sam lika, kunevam se. On će dobije slow ovdje, a? Nemam damage da gubijem. Ja mrt. Kako sam useless! Koliko je zajebano zapravo igrati ovako, jer zavisite mnogo od nekoga kao... Opa, jasno. Zavisite mnogo od jednog lina. Ja sam odlučio da idem ka top linu, a ovaj lik je gigafiston. Baš unlucky, ali nema veze. Znate kako ide to? One take, one love, mora jungle i tuzi, dakle zituje i da se ispoštuje priča, igramo svakog heroja, tako je kako je. Sa Ziranom je realno dobiti teško game, zato što lik giga trola ovaj sa heroji. Znači lik je giga fistovan, a bio je tigi mnogo lagan game. Iskreno, baš je bio lagan game, jer sam ja imao zapravo solidan clear. Ali ajde, uzdamo se i dalje da ćemo nekako da comebackamo ljudi. Biće baš teško, ali možda možemo da comebackamo. Nice. Clean. Dobro, kazali sam shapsi. Evo kući. Inače, ljudi, ako vi želite da probate Zilana, obavezno to uradite. Okačite kako ste vi igrali Zilanu džungli, s obzirom da kažem opet, čak nema ni toliko loš clear i može da se igra. Tako da obavezno odigrajte Zilana. Tagujte brata, bacamo ripostove za svu braću koju odigraju jednog lagano ziljančeta u džungli. Naravno, Instagram at double in, to znate već kako ide čuprica. Stigli smo do Diamonda već u Jungle i tu ziju, tako je zitu eju, nikad neću naučiti od gledanja sangle, op.
Ali sam lošao da sam ga imao, bože. Bacio sve magije, ja sad treba bacim ovde ovako. Ja mrtv. Treba se sakrenam, bacim bombicu, ga sad neće ni on ubiti. Kako sam loš, imao sam ga ovde! Ucavio sam se, omašio sam onu jednu bombicu, ovo je bio free kill za mene! Okej. I on će dobio shutdown. Mamu ti jebem! Nemoj da mi diraš majku. Kače, bitch! Koliko sam bolji. Koliko sam bolji! Ajde njih, hapsi njih, hapsi njih. Za malo da risnem na moj. Kada se trčim od monjaka. Ovo, triple kill za Senu. Ovo je insane sve za nas. E, moja bombica je bila nikad gora. Nice. Gledao sam da treba flashom za ovo. Ali sam verovao u Senu, to je još jedan kill za double ima. Double aim with a steal, brada! Pa dva puta u ovom game, pa ja moram da dobijem ovaj game, braćo. Pa ja ne gubim game u jungle right to zero, bre. Bop! Ajmo kući na spavanje, bre. A ne, ima zoni. Preko njega stan. Imaš moj speed. Imaš moju bombu. Okej, okay, živ sam svakako. Beži u kurac. Kako sam ukrao barona? Te brad, dobro igram s obzirom da ne igram ove heroje, iskreno vam kažem. Ovo je treći game, ja već igram u Diamondu, ovo su Diamond 2, Diamond 1 ljudi. Molim te, Petru, baci koji su ili ovi ljudi proti kojih ja igram. Te brad, koliko je isto samo sranje server. Isprozila i mrtvi izbre. Nisam vidio da će ga pogledi. Znači. Okej. Ajmo po buff. Ma mršno spavanje, majmune! Dobra, Zilean broken, druže! Pa Zilean u late game-u je samo neralan hero, ljudi, šta radi? Okej. Dve bombice da ih zonamo. Ti... Intaš, as per fucking usual. Moje speed za njega. Ona da mu skinemo. Moje speed. Nešto od toga. Dumre, vrta je. Čemu bilo? Mene jurio ulti od Viktora, ja ga nisam ni vidio. Ja sam najblinder ih na svetu. Imagine Rus jungle vs Zilean. Brother, you don't have to imagine. It's happening in right of your fucking eyes. Ne znam šta pričam. I'm faker. Najjače. E, Baron. O, može i njega. Vidi ovo! Ne mogu, nema pa je ulti!
Ja sam ga dva puta stanovo. Ja sam ubacio QQ slow stun u još jedan stun. Ne, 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 ovo je samo nerealno koliko je Zilean broken hero u late game-u. Ja sam... Stanuo sam ga. Nemojte da izgubimo game ovdje, lebo vam. Oni trebaju završiti mid sa Vladimirom. I? Njega sam shieldao kao majmun. Izgubili smo game. Jaaaaj, na kraju izgubim ovaj game, pa su pola sata. A ne, to je zašto sam rekao ću da dobijem i zašto sam gubio Medjay, 100% ljudi. Mislim, ova scena je mogla sve da ih urniše, brato, ali ne znam šta radili. Imam milijardu stakova, okej? Okay? Dobro, i dalje smo u game-u, koji game ja igram? 40 minuta, kao? Kao protiv dijamanta, ono, znojimo se, samo što ja sad imam scenu. Kako sam izintovo taj game, boš. Nice. Gdje je pošao majmun? Ajde Sena, evo ti moon speed. Jel ga imate? On je pogodio, mora da padne. Nice. Umri. Ima si je moja. Ne znam gdje je Kha'Zix. Okej, vidim ga. Možemo da zarešemo. A on je mogao da ide na to. Ne, ne, ne. Pritisao sam. Jao, nisam se utovo. Ovo je bio GG. Kako sam ja majmun? Kako sam ja majmun? I sad sam ja jednom umro, ja mislim da ću mi da izgubimo game. Iako je 5 sekundi, iako oni ne mogu ništa. Mogu da samo završite game. Nexus! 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 Samo Nexus, molim vas, udarite basic attack-ove, nemojte ste majmuni! Ne? Evo ga, ja sam debila, nisam ovu to. Teren, koji game ja dobijem u jungle i tu si šta je ovo, haha. G fucking G, brada, pa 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 pa. Koji sam ja game, a kak sam retar, trebao sam se urtom, a predisao sam se učio na Windows, a ne alt. Kaka sam ja majmun. GG, dajmo GG ovo prvi ceni, brate, ruru deruru, brat. 75.000 stakova, plus 45 terapija, bam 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 bam. Ove najteže junglere ljudi dobijamo i dalje i hapsimo jako. Jezno sam imao najmanji damage, ali boli nas uvo, s obzirom da sam ja ovdje bio support. I da smo mi dobili treći game jungle i to zija. Braći moja, ako ste uživali ovom klipu, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se, postanete deo imera. Idemo lagano kad tih 100.000 subova i jungle i to zi. Z2A svaki jebeni dan, tako da eto, ovaj game je bio mnogo, mnogo, mnogo dobar, ja sam se baš zabavio, tako da to bi bilo to za ovu epizodu, a mi se gledamo sutra u sljedećoj. Ćao!